Reka Amazon. Ne samo da je najveća reka, već i reka sa najviše tajni, koje tek trebamo da otkrijemo. Krije od nas možda razne ruševine iz istorije, a možda i životinjske vrste o kojima ćemo tek čitati. Do skoro je kružila misterija u jednoj čudnoj životinji, o rozom delfinu. Nemojte da vas izgled uplaši, zaista nije najlepša životinja na svetu, ali je jako poštovana od strane meštana, koji se često sreću s ovom vrstom. Ovo nije klasičan delfin. Delfini koji žive u otvorenim vodama imaju građu tela da mogu izdržati velike dubine, dok je s druge strane rozi delfin fanatik za brzinu. Odlična mogućnost manevrisanja i kretanja brzo u vodi im pomažu kad poraste nivo vode. Često migracije u predele gde vode inače nema je jedna od njihovih tradicija jer se u tim predelima osjećaju mnogo bezbednije. Ovi delfini imaju sposobnost menjanja boja, verovali ili ne. A boja zavisi od njihovog načina života, što znači, ako se hrane kako treba, dobit će lepšu roze boju i samim tim lakše privući partnera. Što se tiče ugroženosti, relativno ništa ne znamo. Žive u mutnim vodama, znači nije im baš lako uočiti, a s obzirom na to da se ne kreću u velikim grupama i kad uspemo da ih uočimo, ne bude ih više od 4. Iako ne znamo tačno da li je ova vrsta u lošoj situaciji ili ne, trebamo joj pomoći. Jedinstvena je, a tamo gde nije potrebna pomoć, potrebno je očuvanje. Zato ne zaboravite, ostanite svesni.